Белоснежный, первоснежный сумрак на отоку Содом, а Генри вукал огромен враг дворца. Ali isto tako stvari nisu mogli biti gore. O ne, što ću sad? Henry, rekao je nadzornik Debelić. O ne, rekao je Henry, nadzornik Debelić će biti ljub. Henry, činio sam najbolje što sam mogao. Ha, rekao je Henry, bija. Henry, izvući ću te. James, rekao je nadzornik Debelić, ti ćeš nastaviti vući Henryjev vlak. Ali prvo ćeš morati odvući Henrya u popravljalnicu. Uspio sam, rekao je James. Ne, sad sam ja zapravo. Ha, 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 James i ti? Nadzornik Debelić me poslao. Da li još i ti, ne Henry samo? Do
dvorca.